Ovako vas Nikola Ranković Johnny poziva da učestvujete u humanitarnoj akciji. Dobro jutro, Johnny, dobrodošao. Dobro jutro. Jel više voliš da te zovu Johnny ili Nikola? Johnny. Johnny, onda ćemo da te zovemo Johnny, je li tako? Sjajno. Johnny, pomoć šestogodišnjoj Lani neophodna i sve je to prouzrokovalo u stvari da i ti napraviš jedan koncert, jednu humanitarnu akciju, je li tako? Jeste. I ajde prvo da kažemo kada će biti koncert. Koncert će biti 30. novembra, to je zapravo sutra. Jeste. U 7 sati uveče. Gde? U Comtrade. Dobro. Ti sviraš? Ja sviram sa bendom iz Master Blaster škole, po imenu Master Blastersi. Volim Master Blaster. Jel da? To tamo uživaš? Pa da. Pa da, samo svirate. Malo se opustim. Negujete lepu muziku, jel da? Ajde ti meni reci šta ćete biti svirati na koncertu? Od pesama? Pa svirat ćemo moje pesme, kao što svi znaju, nije do love teram, pa sam neću dvojimo zemlju bez rock'n'rolla i neke razne obrade. Ajde da kažemo ovako, sa nepunih 10 godina ti sam si prošao mnogo operacija. Živiš sa dijabetesom. Da. Svaki dan uzimaš insulin. 3 puta dnevno. 3 puta dnevno. I sad sigurno imaš mnogo prijatelja koji su tebi pomogli, mada ti ne znaš sve njih. Je li to razlog zašto si ti u stvari odlučio da pomogneš i maloj Lani? Pa ovako to je bilo, ja sam čuo da Lani treba pomoć. Ja sam se odmah setio kako su meni mnogi ljudi pomagali i došla na ideju da bi možda mogu da napravim koncert. Kako bi mogla da prikupim neki novac i da se to odmah šalju tamo za operaciju i sve to. I šta sam htjela da kažem... I naravno, ništa ne bi mogao sam da nisi imao podršku, tako i... Ne bi mogao sam. Hvala svim ljudima što su skupljali za mene, kao i drugim ljudima koji sada skupljaju za Lanu. Volila bi da se svi pridružite akciji tako što ćete poslati SMS na broj 4022 i na taj način pomognete Lani. Jeste, i da kažemo da je Lani Nikolić potrebna transplantacija koštane srži u inostranstvu. Je li si upoznao lično Lanu? Lično Lanu nisam upoznao, zato što nisam imao nikakvu priliku. Ali verovatno ćeš imati priliku da je upoznaš. Da želiš? Možda, ali svejedno, sada mi je bitno da ona uđe u bolnicu. Bravo. I tebi je, možemo slobodno kažemo, rock'n'roll pomogao da budeš jak, da ostaneš jak? Jeste, rock'n'roll meni mnogo pomogao. Jer to je nekako jedina muzika s kojom, kako da kažem, osjećam neku energiju. Dobro, ko je izvođač taj koga ti uživaš da slušaš? Strani ili domaći? Ajde, i strano i domaći. Pa dobro, ima ih više, sad ću nabrojati. Od prilike. Od domaćih Van Gogh i EKV. Od strani Guns N' Roses, Whitesnake, Aerosmith, Bon Jovi, Queen. Voliš da sviraš njihovu muziku? Obožavam. Koncert će biti na Novom Beogradu. To je ovo što smo najavili, ali neće biti mesta naravno za sve koji hoće da pomognu. Na koncertu će gostovati tvoji prijatelji, drugari, muzičari iskusni, ali svi ostali koji žele da pomognu, rekli smo, moći će to da urade slanjem SMS-a na broj 4022, cena poruke 100 dinara i broj aktivan u svim mrežama. A to će biti možda i tvoj najbolji, najlepši rođendanski poklon. Meni je uvek najbolji poklon da sviram. Da sviraš i da te slušaju, jel' tako? Da slušaju manje više, ali više volim da ja sviram. Više voliš ti da sviraš, jel' da? Ovako, da kažemo još par informacija da za operaciju transplantacije koštane srži u bolnici u Rimu potrebno je prikupiti više od 156.000 evra. Pored toga, neophodno je pronaći odgovarajućeg nesrodnog donora koštane srži, a za taj proces pretrage baze podataka i testiranje potencijalnih donora treba obezbediti dodatna sredstva od oko 50.000 evra, kao i sredstva za troškove transporta i boravka u Rimu. Do sada je dobrom voljom ljudi u humanitarnoj akciji Pomozi mi ti za Lanu sakupljeno 117.000 evra, a za život, naravno, ove devojčice značajan je svaki dan, a najjednostavniji način možda da darujete Johnny-a za njegov 10. rođendan jeste da se pridružite akciji. I pomognemo Lani. I pomognemo Lani, kao smo rekli na SMS 4022. I cena poruke je 100 dinara. Cena nije važna.
Bitno je da vi pošaljete. I bitno je da se prikupi sve to, je li Bitno je tako? da se prikupi. Svaki dan je bitan. Johnny, hvala ti najlepše što si bio naš gost ovog jutra i hvala ti što si ovako nešto uradio i pokrenuo. Pokazao si mnogim odraslima kako treba da se živi. Jeste, i to treba dodam, niko nikad decu nije pitao kako je njima kad gledaju sebe u novinama i brinu se da li će skupiti novac za njih. A to si ti doživeo. Jeste. To ti najbolje znaš. Zato i jeste da poenta da upravo ti pozoveš sve ljude da pomognu maloj Lani. Da. Johnny, hvala ti najlepše još jedno. Vidimo se na koncertu, ja ti želim sreće i da još dugo, dugo godina sviraš ti nama. Hvala. Hvala tebi. Ostanite uz jutarnji program.